S obzirom na klimatske promene, došlo se do zaključka sa obe strane granice da je jedan ovakav zajednički projekat neophodan. Na prvom mestu treba zanoviti opremu, a nabavka specijalizovane opreme se obezbeđuje putem projekta. Na projektu kao partneri nastupaju Savet Županije Karaš-Severin, Okružni inspektorat za vanredne situacije Semenik, Grad Vršac i Udruženje za razvoj saradnje zajednica za upravljanje vanrednim situacijama. Vrednost projekta je preko 1,5 miliona evra i ta cifra se ravnomerno deli među partnerima. Traje 2,5 godine i nadamo se da ćemo ostvariti zacrtan cilj. Vanredne situacije su kompleksne za reagovanje svih strana. Zahvaljujući novoj opremi koja će se nabaviti, delovaće se daleko efikasnije. Novina u ovom projektu je da ćemo imati i obuku za gnjurce, tako da ćemo i pored vanrednih situacija imati obučene ljude za tu vrstu akcija. Mi pomažemo svim strukturama, učesnicima projekta sa obe strane granice, kao i građanima, upravo sprovođenjem ovakvih projekata i spajanjem partnera. Uradit ćemo zajedničke procedure za sve kategorije rizika, a ono što je najvažnije jeste potpisivanje ugovora svih strana učesnika u vanrednim situacijama. Nova oprema biće upotrebljena prvenstveno u taktičkim vežbama koje će se sprovoditi, a realizovat će se i program stručne obuke učesnika. Period implementacije projekta je od 2019. do 2022. godine, a budžet za grad Vršac iznosi 574,557 hiljada evra, a učešće grada iznosi 86.183 evra. Veoma nam je važno kada se dogodi nekakva elementarna nepogoda, prirodna katastrofa, ali i druge vanredne situacije, reagovanje dakle svih organa i organizacija, službi, zatim mogućnost njihovog reagovanja, što je veoma nekada zavisno i od opreme kojom raspolažu, od mehanizacije i svih ostalih faktora koje prate ovaj sinhronizovan rad. Mi smo kao grad Vršac imali poplavu u naseljenom mestu Uljma 2017. godine. To je pravi primer koliko je važna koordinacija svih organizacija učesnica dakle, u timu za vanredno delovanje. I mislimo da je ovaj jedan projekat koji će unaprediti ovu saradnju među organizacijama, ali takođe unaprediti dodatno i saradnju među državama kada je u pitanju dakle, pogranični pojas. Prvi korak je nabavka opreme, dva vatrogasna vozila, kamere za otkrivanje žarišta požara, prikolica za čamce za vatrogasnu jedinicu, uređenje prostora i nabavka IT opreme za centar za vanredne situacije. Organizovat će se taktičke vežbe, bit će izrađena studija rizika, postavit će se signalne table na lokacijama sa rizikom, održat će se trening obuke za podizanje ljudskih kapaciteta. Uspostavit će se prekogranični okvir za vanredne situacije i sporazum o saradnji kroz zajedničku interregionalnu radnu grupu u cilju razmene iskustva i rešavanja problema.